Dragi sugrađani, danas je počeo sa radom i skener u našoj opštoj bolnici, što mislim da je izuzetno važno za našu lokalnu samoupravu, za našu opštinu, gde će se svi pregledi koji su bili neophodni za mnoge naše sugrađane, kako iz naše opštine Aranđelovca, tako i iz susedne opštine Topola i još nekih delova koji gravitiraju ka našoj opštoj bolnici, moći da se pregledaju, znači nije više neophodno da se ide za Kragujevac. Ono što mogu da kažem i da radiolog koji obavlja preglede, danas će biti obavljeno pred pregleda glave i u petak će biti obavljeno nekoliko pregleda abdomena, da je radiolog rekao da je dijagnostika na izuzetno visokom nivou i da u ovom trenutku ovaj skener koji imamo jedan od boljih i da je bolji čak nego u urgentnom centru, naravno neće dobiti novi, ali kažem, eto, ja želim da se što manje naših sugrađana pregleda, ali eto, uspeli smo jednu veliku stvar. Hvala svima koji su pomogli da se realizuje jedna ovako velika stvar za našu opštinu. Zahvaljujem, predsedniče. Predsednik opštine Bojan Radović upoznao je odbornike o radu policijske uprave u Kragujevcu i policijske stanice u Aranđelovcu. Po ovom pitanju nije otvorena javna rasprava sa kojom su se složile sve odborničke grupe. Usvojen izveštaj o budžetu opštine za prvih 9 meseci ove godine, u kojem je navedeno da je punjenje budžeta veće za 17%. Usvojen je set poreskih propisa koji se odnose na nepokretnosti u opštini Aranđelovac. Predsednik opštine Bojan Radović obrazložuje odluku o obustavi izrade plana detaljne regulacije spomenika prirode Park Bukovičke banje. Radović je napomenuo da je potrebno redefinisati postojeći plan i najavio formiranje radne grupe u koju će biti uključene sve odborničke grupe i grupe građana. I mi ćemo tu da pretresemo sva ta dokumenta, da jednostavno vidite, da ih dobijete u ruke, da pogledate, da definitivno bude jasno, da ne može da se desi da izađemo za govornicu i da kažemo kako nismo upoznati. Ja preuzimam deo odgovornosti ukoliko određena dokumenta nisu stigla do svih, ali ću vam sada neke stvari pojasniti. Pre svega, i naravno posle toga ćemo pokrenuti ponovo izradu, za to vreme neće biti raskinut ugovor sa zavodom u Nišu, oni su raspoloženi da se nastavi izgradnja, odnosno rad na PDR-u, samo što ćemo promeniti neke uslove, on najvažniji uslov, znači da nema više promene namena zemljišta, nešto što je moglo da nas dovede u jednu situaciju, jer kad smo analizirali zakon, kad smo videli smo da je tu jedan veliki propust koji nije na vreme uočen, i zbog promena zakona, i zbog svega. Da promenom namene zemljišta, vi, kad zemljište nije više javno, nego građevinsko, kogoda kupi, mi ne znamo ko će biti investitor, kogoda kupi to zemljište, može kasnije da traži zemljište za redovnu upotrebu i da vrši pritisak na opštinu, ono postaje opštinsko. Šta to znači? To znači nešto što čak ni vlada nije pristala, uradili bi mi. Iz jedne takve opasne situacije, ne želimo da budemo u takvoj situaciji, imat ćemo, kažem, jednu transparentnu radnu grupu na koju ćemo sesti i podneti svi zajedno odgovornost za ono što će biti kasnije kada je u pitanju PDR. Mislim da tako jedan važan dokument koji može da ugrozi celovitost parka ili ne može ukoliko budemo vodili računa, treba da ponesemo svi zajedno odgovornost. I odbornici pozicije, i opozicije, i grupe građana koji su pisali tu jednu peticiju. Ono što moram da nam pomenem, to je jako bitno. Znači, sve vreme se govorilo o tome da ne može ništa da se uradi u parku dok se ne usvoji plan PDR. Mi smo ne tako davno dobili nagradu od Evropske unije za kulturno nasleđe, za paviljon. Mi smo, odnosno direktor specijalne bolnice, uradio potpunu rekonstrukciju specijalne bolnice u kojoj je uloženo preko 1 milion evra. Ja ovde pred sobom imam 9 dozvola, gde je i specijalna bolnica, gde je i paviljon, gde su rekonstrukcije staza, rasveta, evo upravo se radi rekonstrukcija rasveta, gde je čak trim staza koja je rađena pre nas iz 2012. maja, znači mi nismo bili na vlasti, ili tako, jedno krilo specijalne bolnice 5.6.2012. takođe nismo bili, ja to opet ponovo da kažem. Znači, ja ovde imam najmanje 9 dozvola. Da je moglo i može da se radi u parku. I ništa nije ugrožavalo rekonstrukciju
hotela Staro zdanje Šumadije. Oni mogu da se rekonstruišu u postojećim gabaritama sada. Ali ono što je opasno i ono što sve treba da se sakrije iz ovog plana, a to je da mi imamo sada jednu tešku, izuzetno tešku situaciju da se stečajni sudija i stečajni upravnik oglušuju o zaključku koju je vlada donela 8.12.2017. godine da se hoteli vrate državi. Znači, donela je zaključak kojim se zaključak u tački 5 stavlja van snage, odnosno sporazum od 22.10.2000. godine se stavlja van snage i time ukida sporazum o udelu državne svojine u sredstvima koje koristi akcionarsko društvo za turizam i ugostiteljstvo Bukovičke banje i Zaračnice. Ali ajde sad da vam pojasnim, moram da iskoristim ovu tačku da vam kažem da se nalazimo, da se radi jedna opasna stvar, a to je da u stečajnoj masi prvo se nalazio deo parka, pa je posle izbačen, da je čak školjka u stečajnoj masi. Školjka. I mi smo tražili da se to izluči. Poslali dokumenta. Rekonstrukcija urađena 2010. ili 2011. urađena rekonstrukcija, uložena su određena sredstva i oglušili su se o tom. Znači, sada se prodaje i hoteli za koje kažem da je došao novi zaključak da je treba da se vrate državi i školjka koja je mešovita svojina opštine Aranđelovci, Bukovičke Slatine, koga već sada, znači bukvalno smo pred gašenjem smotre. Ima plan sa svim tim vezama. Ne možemo da dozvolimo da nam neko ugasi smotru koja preko 50 godina postoji, da nam uzme školjku, tek tako. Mi to sileđistvo nećemo dozvoliti. Pisat ćemo stečajnom upravniku, pisat ćemo stečajnom sudi sve što je neophodno, poslali smo mu sve ove sporazume, zaključke, oni su se o to oglušili, a ja ću vam samo pročitati jedan članak iz politike, objavljen 1.8.2018. u 22 časa, znači on je objavljen na portalu, tada je autor bila Ljiljana Stojanović, a naslov glasi direktor hotela Izvor tužio predsednika opštine Aranđelovci. E sad slušajte ovaj članak pažljivo iz teksta. Molim vas da dobro poslušate. Međutim, na zahtev Bojana Radovića, službenice katastra su preknjižile oblik svojine sa privatne na državnu, govori se o hotelima. Što je nezapamćeno u istoriji katastra da se svojina preknjižava na zahtev predsednika opštine. Ja kao predsednik opštine sam dužan da brinem o imovini koja je pod ingerencijama lokalne samouprave, ali sam isto tako obavezan i da upozorim i republičkog pravobranioca i službe da štite državnu imovinu. A slušajte sada drugi deo. Radoviću je preknjižavanje u katastru očigledno postalo navika, jer se odbornicima i svim građanima Aranđelovca pohvalio kako je pokušao da spasi što se spasti može, pa je objekat školjka u parku Bukovičke banje pod krajnje sumnjivim okolnostima uknjižio kao zajednički obim udela opštine Aranđelovca Bukovičkom banju. Znači, ja sam pod krajnje sumnjivim okolnostima pokušao da spasim školjku. I sada to pokušam ovim planom, odnosno obustavom, da spasim zemljište u parku i potrudit ću se da se ne ugasi smotra, da nama ostane nešto što su nam neki ljudi koji su se bavili kulturom stavili u mandat pre 50 godina. Ovo su razlozi zbog kojih mi obustavljamo plan. Ne znam ko će biti investitor i ne znam ko će kupiti, samo vidim da je ogromna histerija se digla oko plana. Kako je moguće da, zbog čega je taj plan toliko bitan i zamenjuje se sa svim mogućim tezama, pa čak u nekim emisijama to bilo povezano sa svim tragedijama u našem gradu da bi se stiglo do PDR-a. Ja sam rekao da sve može da se gradi u parku bez PDR-a, sve može da se rekonstruiše, da je opasna stvar ako ovakav PDR usvojimo, da se vrši promena namena zemljišta, direktno dajemo zemljište.